Dobar dan. Dobar dan. Kako ste se, dobro? Dobro, može i bolje. Retko ima takvi koji se ovako osmekaju i kao sad sam došao iz ambulante, gužva ogromna i još sam pod tim nekim utiskom. Ok, sad je. Sad, evo. 2:12. Tako je. Kažite mi. Ja imam jedno pitanje, pošto vi ovako idete svojom kamerom kroz ovaj naš lep grad. Kroz život. Da. Kada će se rešiti pitanje gospodina Pante? Gospodina Pante? Da, pošto je on gospodin za sve ostale. Aha. To bih želela da znam, da pitam. Šta vam sve smeta? Ja generalno idem tamo, hranim one pse koje ovaj naš narod njemu ostavlja, to moram da kažem. Aha. Nisu ti psi krivi. Ja idem, hranim ih. A gde tamo ih je hranite? Ruglo. Gde su psi? Oni su tamo na Gradašničkoj reci. Tu su od buvljaka s one suprotne strane. Aha. Oni su tamo. Tu je... ne znam, broj mačaka se ne zna. Tu su kokoške, tu su koze, tu je divlja svinja. Pa je to njegovo to ili? Ne znam da li je to njegovo imanje, verovatno da nije, ne znam. A gde je to baš? Odmah kod buvljaka sa one druge strane. Pa dobro, tu sam bio i s njim sam se svađao tamo. I on me vređao, pokazivao mi neke vulgarne stvari, ali nema veze, toliko zna. A gde je to od buvljaka dalje? Od buvljaka... Prema groblju? Da, prema groblju. Ispred groblja levo? Da. Pa čije je to? Šta je to? Jan, tamo vam je sve. Svo smetlište, sve što on sakupi iz ovih kontejnera. Ruglo, to morate da odete prvo da snimite, lepo da vidite. Ja sam zvala, ja sam i pitala, mislim, tamo ima divlja svinja koja živi u kombiju. Mislim, katastrofa je. To je kako? Pa živi u kombiju. Kad odete, vidjet ćete. Nemam tekst, nemam šta da vam kažem. Pa vidjet ćete. Ja sam zvala i lovačko društvo naše da pitam. Mislim, žalosno je ta divlja svinja, ona ne može ni da se kreće. Jer one u svom izmetu i o svemu fekalijama skroz. Oni su meni rekli, nisu nadležni jer divlja svinja nikom ne smeta. Tako da to je to što mogu gde da vam kažem. Gde su vam to rekli? Inspekciji? Ne, lovačko društvo. A, lovačko? Da, lovačko društvo. Inspekciju nam i da zovete, neće učiniti ništa. Oni su ga odavde pomerili samo na drugoj strani. To je to, ništa. Ma i ovo gore treba da skinu, to je ružno sve. Sada je još gore tamo, kad odete i kad budete videli. Ali stvari u tome, što ovi novinari veliki, znam, gore iz Beograda. Znam, pratila sam sve. Da, to je sramota šta oni rade, oni brukaju ovaj grad na takav znam, način. Znam, ja sam i bila tamo kad... Otišla sam u trenutku da hranim te pse i onda su bili ljudi tamo koji su trebali da ga vode na vakcinaciju. Baš sam tog dana bila. Aha. Da ga vode na babinom zubu. A i to je cirkus jada bilo. Jeste, bila je. Ja sam prišla ovom čoveku kamermanu i rekla sam da li ste snimili možda slučajno ovo. Ne, kaže, nema potrebe. Ovo nama, kaže, ništa nije zanimljivo. Nama je zanimljiv Panta. U kojem ne vidim šta je zanimljivo. A odakle kamera bila iz Beograda? Neka iz Beograda su bila. Rekao, pa jeste, Beograđan dolaze, neka da. Stave jednog svog Pantu tamo na Kalemegdan. Neka stave. I ovi... To što oni pričaju da je on pećinski čovjek, to nema veze sa Moskvom. Pa on laže, ja ga svaki dan vidim tu. Nema veze on sa Moskvom. On samo ide za snimanje tamo. Da, nema veze sa Moskvom, uopšte nije on tamo. Hvala vam lepo.